европското, турската и австрийската, мажара, све народно ја одржавала црква, односно свештенство и монаштво. Овде су биле преписивачки школи у црквама у манастирите. Учили су монаси, децу, джаки, да читају, да пишу. И из тих редова су се регрутовали свештеници, калуцери и учители. Полако сада, ако имате неко питање, можете да писате. Ако не можете да погледате, можете само. Thank you.